Kada se neko odluči da vežba, obično to radi zbog zdravlja ili da bi izgledao lepše ili i jedno i drugo. Često je motiv i da se dobije mišićna masa i ako u vezi sa tim potražite savete na internetu, na mnogo mesta ćete pronaći informaciju da je tada dobro bazirati ishranu na proteinima. Da li je to dobar savet, ali i kako se hraniti posle fizičke aktivnosti, objasnit će nam nutricionista Jelena Avramov. Jelena, dobro nam došla. Ćao, Marija, bolje te našla. Jelena, hajde odmah ovo na početku da odgovorimo. Koliko je u stvari to pametno? Ja generalno nisam pobornik ni jedne ishrane koja podrazumeva izbacivanje bilo kog makronutrijenta. Smatram da su svi makronutrijenti podjednako važni i esencijalni za naše telo, za naš organizam. Posebno ako se bavimo treningom, ako vežbamo i tako dalje, onda ugljeni hidrati su ti koji su zapravo primarni. Čak unos proteina i ne mora da bude toliko visok kada neko želi da dodaje mišićnu masu, tu su zapravo ugljeni hidrati mnogo važniji od proteina. Stvarno? I zapravo dodatak mišićne mase i ne može da ide bez prisustva ugljenih hidrata. Jer su upravo ugljeni hidrati ti koji podižu nivo insulina u krvi. Insulin je taj koji ubacuje te aminokiseline u ćelije, pa i samim tim u mišiće i onda ti mišići rastu. Znači, prosto mi bez prisustva ugljenih hidrata te aminokiseline ne možemo toliko da usvojimo i da apsorbujemo. Tako da, jako je važno kod ljudi koji treniraju da unose i ugljene hidrate i naravno i proteine. I proteine. Tako. Šta je pravilo, Jelena? Koliko se pre treninga ili rekreacije, ili kako god to da nazovemo, ne jede i koliko se posle tog treninga ne jede? Jer znate, ljudi se spremaju pa se najedu kao da bi imali energije ili se toliko istroše pa imaju potrebu odmah da jedu, pa čak i čokoladu i slatkiši i tako dalje. Ali šta treba, znači treba obratiti pažnju? Ovako, znači što se tiče generalno tog tajminga obroka oko fizičke aktivnosti, on je, da kažemo, važan zbog samih performansi, da tako se izrazim, na samom treningu. Znači, obrok pre treninga bi trebao da bude negde, da kažemo, 2 do 3 sata pre fizičke aktivnosti. Sad opet i to je jedna individualna stvar. Znači, prosto neko malo bolje, da kažemo, vari, pa može da pojede i 2 sata ili sat i po pre treninga, a da mu to ne smeta, a nekome nije dovoljno ni 3, pa čak i 4. Znači, obrok koji je 2 do 3 sata pre treninga treba da bude onako malo kompleksniji, da izvori ugljenih hidrata budu složeni izvori, kao što su recimo ovsene pahuljice, kao što je krompir, kao što je pirinač, neke integralne testenine, može čak i neki integralni hleb ili nešto tako. U kombinaciji sa nekim proteinom, sad da li je to recimo neko meso, piletina, neki mladi sir, recimo nešto tog tipa, ili neka riba. A ako imamo malo vremena pred trening, nekih sat vremena, onda to mogu da budu neki, da kažemo, laganiji obroci, lakše svarljivi i da to, recimo, može da bude kao izvor proteina, taj popularan protein, surutki ili whey protein. Evo ga. Da. I on se pije kako? Razmuti se? On se u principu, da, razmuti u vodi, negde 200 ml vode i popije se, može kao šejk. Generalno, whey protein, to je protein surutke. Znači, on je dosta popularan u toj, da kažemo, fitness industriji i njega u principu reklamiraju kao, eto, magično neko sredstvo za dodatak mišićne mase, a zapravo je on samo jedan od mogućih izvora proteina. Znači, vi birate da ćete protein. Znači, nije magičan? Nije magičan, apsolutno. Dobro, da razjasnimo. Nema ništa magično. Tako je. Znači, ništa, ako ostatak ishrane nije sređen, ništa ni taj whey protein neće pomoći. Znači, whey protein je samo još jedan izvor proteina koji vi birate kako ćete unositi. A Jelena, izvinite što prekidam, da li recimo sad neko ne vežba, jer i to dovode, znate, u vezu, razmišljaju kako da olakšaju sebi, i da sad neko uzima protein surutke, pije ga svakodnevno i ne vežba i očekuju da će se od toga javiti mišićna masa, od toga nema ništa, jel? Ne, mišićna masa ne može da se javi bez kalorijskog suficita i bez vežbanja, znači bez prosto treninga snage, ne može da se poveća mišićna masa. Što se tiče whey proteina, mogu da ga koriste ljudi koji ne vežbaju. A koji ljudi? Pretpostavljam da nije za svakoga.
Pa mogu da ga koriste, mislim, svi zdravi, zdravi, pravi ljudi, mislim, nema nikakvih kontraindikacija u tom smislu. On je dobra zamena generalno i za neki vid slatkiša. Znači, whey protein, on se uvek prodaje u okviru, ima ih i bez ukusa, ali oni, mislim, su bezukusni, ali prodaju se i sa ukusom neke čokolade, vanile i tako dalje i vrlo mogu lepi dezerti sa njim da se naprave. Obično imaju malo neki, imaju jako malu količinu šećera, recimo na mericu jednog proteina ima nešto 2-3 grama šećera, što je, mislim, jako malo, mislim, zanemarljivo. I mogu lepi dezerti da se naprave sa tim proteinom. Može da se stavi, recimo, u grčki jogurt, pa da se doda malo nekog voća, recimo, ili da se naprave neke proteinske palačinke ili neki šejk ili tako nešto. Znači, nije obavezno, ali je, da kažemo, dobra alatka za neke, recimo, ako imamo potrebe za nekim slatkišem, mnogo je bolje pojesti taj vid nekog slatkiša nego pojesti napolitanke. Naprimjer, da, ili nešto još invazivnije. E sad, to može da se popije vjerojatno i posle treninga kada neko uhvati ta faza gladi. Jeste, znači što se tiče obroka posle treninga, ljudi posle treninga slobodno mogu odmah da jedu. Znači tu apsolutno nema nikakvog čekanja i telo treba nahraniti upravo to. Znači i posle treninga može da se, da kažemo, pojede ili popije ta neka užina upravo u okviru tog šejka kao brzog whey proteina, kao lako svarljivog proteina u kombinaciji sa nekim ugljenim hidratom, ali prostim ugljenim hidratom. To bi upravo mogla da bude ova neka banana. Zato teniseri stalno jedu banana. Tako je. To brzo daje energiju. Jeste, to daje brzo energiju. Generalno prosti šećeri su šećeri, odnosno prosti ugljeni hidrati se još nazivaju i brzo vareći. Tako da i zapravo pravo vreme za njihovu konzumaciju jeste upravo posle fizičke aktivnosti. Znači posle nekog treninga kako bi se malo povratili, kako bi se dopunile te depoje. Neće ništa da se zalepi. Neće ništa da se zalepi. Mi, ako smo u kalorijskom deficitu, možemo da pojedemo čak i ponekad i neki sladoled i on se neće zalepiti ako smo potrošili. Lepe vesti. Što kažu, ono što pojedeš moraš da potrošiš. Pa, vrlo logično. E sad, Jelena, sve vreme govorimo o ugljenim hidratima i onima koji su kvalitetni i onima koji su manje kvalitetni, ali bih voljela da pogledamo i tabelu, da vidimo izvore biljnih proteina, zapravo one namirnice koje sadrže visok procenat ugljenih hidrata, ali sadrže i proteine. I sad ovde kaže da na 100 grama imamo nekih desetak namirnica, kaže pasulj ima 15 grama vlakana, 20 do 22 grama proteina, samo 1 gram masti i ima dosta ugljenih hidrata, 60 grama. Grašak, kažu, ima 5 grama vlakana, proteina 5 do 6 grama, 1 gram masti, 14 do 15 grama ugljenih hidrata. Sočivo, koje je takođe jedna vrsta mahunarke, 10 grama vlakana, 25 grama proteina, 1 gram masti i 63 grama ugljenih hidrata. Deluje kao da ima dosta. Leblebije, koje neko koristi ujutru kao namaz u vidu humusa, sadrže vlakna 17 grama, proteina 20 grama, masti 6 grama, one su malo masnije, i isto tako 60 grama ugljenih hidrata. Ali sad ovde želim da prokomentarišemo. Pišu proteini. Sad, zašto je važno da neka žitarica, odnosno neki izvor biljnih proteina, neka biljna namirnica, u stvari ima proteina? Zašto je to važno? Da li je to zbog toga što smo onda duže siti kada to jedemo ili ima neki drugi benefit? Pa, generalno proteini nam daju duži osjećaj sitosti. Generalno proteini imaju, da kažemo, taj najveći termički efekat, odnosno naše telo najviše troši energije da bi svarilo proteine za razliku od ugljenih hidrata i masnoća. Kada su u pitanju biljni proteini, tu postoji večita dilema da li su oni kompletni, nisu kompletni, koji su bolji, da li su bolji životinski, biljni i tako dalje.
Ništa kaže na kraju struka. Na kraju se kaže da su biljni proteini zapravo kompletni, da oni sadrže sve te esencijalne aminokiseline, ali da ih sadrže u dosta manjoj količini nego što su to životinski proteini. I zapravo njihova bioraspoloživost je mnogo manja nego što kada su u pitanju proteini životinskog porekla. Kinoa koju nazivamo proteinskom žitaricom, to je, da tako kažemo, od nedavno popularno. I ona ima 7 grama vlakana, 14 grama proteina, 6 grama masti i 64 grama ugljenih hidrata. Tu je ovas koji je dosta interesantan jer ima sličan procenat proteina kao i meso, ali ima 10 grama vlakana, 17 grama proteina, masti 7 grama, ugljenih hidrata 66 grama. Tu su helde i proso i oni su onako karakteristične žitarice koje se u poslednje vreme koriste. 10 grama vlakana, proteina 13 grama, helde ima 3 grama masti i 70 grama ugljenih hidrata, proso 8 grama vlakana, 11 grama proteina, 4 grama masti i 73 grama ugljenih hidrata. Ovako kad i vidimo i čujemo, bolje ćemo zapamtiti. Namirnice životinskog porekla nemaju vlakna. Namirnice biljnog porekla imaju vlakna. Zašto su ta vlakna važna? Mi sad vidimo recimo da leblebi imaju najviše vlakana na ovom spisku, da je pasulj takođe sadrži visok procenat vlakana, ali zašto su ona važna? Pa sad recimo birate namirnicu sa više vlakana. Bilo je reči o tome da koristi varenju, da lepo reguliše šećer. Jeste, vlakna su generalno jako važna da budu zastupljene ishrani, da kažemo negde na dnevnom nivou bi trebalo uneti makar 30 grama vlakana dnevno. Kroz razno povrće ili voće, žitarice. Vlakna su jako važna upravo za tu bolju prohodljivost, odnosno peristaltiku creva. A to je zdravlje? Tako je, tako je. Naravno, isto, kada unosimo veću količinu vlakana, imamo duži osjećaj sitosti, znači duže smo siti. Tako da posebno ljudi koji su na recimo režimima gde žele da izgube telesnu težinu, odnosno na režimima regulacije telesne težine, njima se preporučuje da unose veću količinu vlakana upravo kako bi ih taj neki određeni obrok duže držao sitim. Zato se i ova preporučuje ovsena kaša, ali ne ona iz kesice. Jeste, nego da se napravi. Tako je, domaće spremljena ovsena kaša. Ono što bih htela da napomenem jeste da recimo kada je obrok pre treninga i posle treninga u pitanju, tu eventualno u tom obroku ne bi trebalo da se unosi baš velika količina vlakana i masnoća, zato što ona malo usporavaju upravo apsorciju tih nutrijenata. Tako da, ali u svim ostalim obrocima vlakana treba da bude dosta. Mislim, u principu, generalno, posle treninga je bolje unositi namirnice koje imaju malo viši glikemijski indeks. Znači, upravo beli pirinač je dobar izbor ili recimo pečeni ili kuvani krompir, znači isto može da bude dobra opcija kada je posle treninga. Pa ne moramo ni da zaobiđemo ni hleb. Mislim na beli, onaj običan beli, najobičniji hleb. Da, pa dobro, mislim, to su u principu prazne kalorije, ali eto je recimo ako jedemo baš beli hleb, mislim, da kažemo iza njega je najbolje vreme možda upravo posle treninga, zato što ima visok glikemijski indeks, a u ostalim obrocima da gledamo da to bude neki dobar, kvalitetan, integralan hleb. E sad ovako, Jelena, ja sam shvatila da ko se uželeo neke namirnice, baš mnogo, lepo ode na dobar trening i onda može bez griže savesti. E, šalu na stranu, ali ostali smo dužni priču o proteinima koje se prodaju u kesicama. I sad, na primjer, na tržištu imate, ne znam, protein lana, pa je sad tu protein kokosa i ovde je protein graške. I sad to ljudi kupuju i koriste, nekad čak i umjesto brašna, prosto koriste ove prahove u nadi da su kupili nešto kvalitetnije. Šta vi kažete za ove proteine koje se prodaju? Pa ovako, sad u principu što se tiče
tih biljnih proteina. Važno je da ljudi nauče da čitaju malo deklaracije. Znači, obično postavljaju, meni često postavljaju pitanje, a da li mogu umjesto whey proteina da uzem kokosov protein? Dobro. Nije baš isto iz razloga što taj whey protein na 30 grama, on ima 20 grama proteina, ima 3 grama ugljenih hidrata, maksimum 3, ima maksimum 3 grama masti. Dok vi kad pogledate kokosov protein, on na 100 grama ima duplo manje proteina, ali zato ima mnogo, mnogo više i masti i ugljenih hidrata. Tako da je to praktično potpuno drugačiji sastav. Oni se naravno mogu dodavati, mislim, u neki hleb, tako je, ili šta god da se pravi, da su neke palačinke, neki hleb, mogu ovaj prosto sve te sva ta hrana da se malo ovaj obogati, ali ne treba naravno preterivati. Dosta ljudi greše kada misle da kada jedu sve zdravo, to znači da se neće gojiti. Da može mnogo, ali daleko od toga. Znači, i tu je isto jako važno voditi računa o količinama. Jer isto, ma, recimo, čuvena količina, to ja mislim pa da je svakome slava tačka. Umerenost. U svemu i sve može. Jelena, pominjali smo namirnice životinjskog porekla. Volela bih da vidimo koji su to procenti, odnosno sadržaj proteina u namirnicama životinjskog porekla i gde uopšte ima masti i ugljenih hidrata. Pa evo šta kaže. Kaže, piletin ima 22 grama proteina, 3 grama masti i 0 grama ugljenih hidrata. Znači, jedan dobar balans, kako mi se čini. Juneći but ima manje proteina, 20 grama, 11 grama masti, dakle malo je masnije meso, ali nema ugljenih hidrata. Pastrmka, 19 grama proteina, 2 grama masti, dakle to je nemasna riba i nema ugljenih hidrata. Fileto slića, iznenađujući, ima visok procenat proteina, 30 grama, veći procenat proteina nego neka mesa, što ne bismo očekivali. Ima 5 grama masti i nema ugljenih hidrata. Losos je vrlo masna riba. Ima 20 grama proteina na 100 grama, ali zato ima 14 grama masti i nema ugljenih hidrata. I evo ga protein surutke, ili whey, kako se još kaže. Ima, da, zaista visok procenat proteina, 20 do 25 grama, a masti ima 2 do 4 grama i ugljenih hidrata ipak ima malo, 1 do 3 grama jaje, dakle ovo je jedno jaje u pitanju, ima 5 do 6 grama proteina, ima masti, jel, na odnos ovih proteina ipak je ovo dosta masti, 5 grama, i nema ugljenih hidrata. I tu su mlečni proizvodi, mladi sir i feta sir. Mladi sir ima 12,5 grama proteina, 5 grama masti i 4 grama ugljenih hidrata. I feta sir nešto malo više proteina, 13,5 grama, ali zato je masni, sa 17 grama proteina i 2 grama ugljenih hidrata. Ako neko želi da gubi masnoću, a da dobija mišićnu masu, naravno pored vežbanja, onda je ista filozofija, jel bira se proteinsko sa malo masti i malo ugljenih hidrata? U principu, to je posebno važno kada je u pitanju obrok pre i posle treninga. Kada su u pitanju obroci pre i posle treninga, onda bi tu trebalo da se bira ta neka opcija proteina koji imaju malo masti. Znači, kao što je piletina ili recimo, ne znam, belanca ili whey protein ili tako dalje. A u ostatku obroka tu mogu da idu neki malo masniji proteini. Masti su jako važne da budu zastupljeni ishrani, to je ono što je jako bitno da se zna, jer... Ali ne kao keto ishrani. Pa ne, da, ne u toj količini, ali su važne da budu zastupljene, jer ako unosimo manje masti nego što nam telo traži, može da dođe do poremećaja hormona, kod žena može da dođe do gubitka menstrualnog ciklusa, kod muškaraca do pada libida. Tako da su masti jako, jako važne da budu zastupljene ishrani, naravno da budu iz kvalitetnih izvora. Znači, to je ono što... Koštunjevo voće, nerafinisana ulja. Tako je, omega-3 masne kiseline kao broj 1, nerafinisana ulja, maslinovo ulje, ulje od bundevinog semena, tako da, avokado. Tako da, to su... Pa i taj losos jako je masan s vremena na vreme. Tako je, masna riba, omega-3 masne kiseline, losos, kuša. To je jako važno da bude zastupljeno. Zato ja i kažem,
sva tri makronutrijenta, kako ugljeni hidrati, proteini i masti, svi su važni i svi treba da budu zastupljeni u ishrani. Jedino ako neko, da kažemo, zdravstveno stanje ne zahteva da se određeni makronutrijenti, da kažem, pre smanje, nego da se isključi. Nego da se skroz izbaci. Umerenost, ključ svega. Jelena, mnogo vam hvala. Vidimo se ponovo da pričamo o nekim novim pametnim temama. Može, dogovoreno. Čujte se od korone. Hvala takođe. Dakle, zapamtite, čak i da ne znate kakav je idealan program ishrane kada trenirate, nećete pogrešiti ako se opredelite za raznovrsno i umereno.